Evo vidite, to se i dalje dešava. Znači, ćao, i onda gledaju u mene, svi čekaju da ja počnem. Da. Ti imaš glavnu reč. Tatjana je danas spremala za vas jednu posebnu torticu. Ovo je u stvari torta za rođendan mog muža. Volim te. Mi, pošto nećemo probati ovu tortu sada, zato što ona treba posebno da se dekoriše kasnije i tako dalje, ja sam nadgledala ceo proces, muvala sam se po kuhinji. I probala fil. Da. A eto, vidjet ću fotke torte, pa vi sad vidite kako mi je. Ja sam htela da ucečemo, ona je rekla ne, nemoj da kvariš iznenađenje. Pa naravno, sad da se iseče parče, a posle treba da se ukrašava i kao srećan rođendan, fali ovoliko torte. Pošto ja bez tolikog parčeta, ono, neću da mi seče ko za gosta, ovako manje, nego hoću ono čovečansko parče. I onda bi mu ostalo pola torte, normalno, ja? Ovako. Eto. Pogledajte ovaj video i kako je Tatjana napravila ovu zaista fantastičnu tortu. Na kraju ćemo da fotkamo, neće niko smeti da jedu od gostiju dok ne isfotka. Biće ljubav i srećan rođendan. Ali prvo fotke. Pre svega mešam slatku pavlaku i mleko u šerpu, zato što ćemo to skuvati, a nakon toga ću odvojiti neophodan deo u koji je potrebno da stavimo gustin. Ali o tom potom. Kada izmešate slatku pavlaku i mleko, potrebno je da odvojite 200 ml, ja ću to uraditi pomoću kutlače, da biste u toj smesi razmutili gustin i šećer. U odvojenih 200 ml stavit ćemo šećer, zatim vanil šećer. Šećera ne ide puno zato što svakako stavljam mlečnu čokoladu umjesto crne pa da ne bude preslatko. I na kraju u našu smesu dodajemo 12 kašiga gustina i sve ćemo to dobro da izmešamo. Kada ste izmešali gustin sa šećerom, slatkom pavlakom i sa mlekom, preostalu smesu, dakle mleko i slatku pavlaku, ćemo staviti da se kuva skoro do ključanja, a zatim ćemo dodati ovaj naš gustin i sve ćemo mešati. Potrebno je mešati samo 2-3 minute jer će se ta smesa vrlo brzo zgusnuti. Tako da idemo sada do šporeta. I dobili smo, kao što ste već vidjeli, svojevrstan puding, nešto što zapravo liči na puding. I sada ćemo da to podelimo na dva dela. Jedan stavljamo u veliku posudu, iako ne mora baš u tako veliku. Drugu ostavljamo u šerpi i onda ćete da vidite šta ću da uradim. I sada ćemo u jednu smesu da stavimo izlomljenu čokoladu i brzo i energično da mešamo kako bi se ta čokolada istopila, s obzirom da je fil zaista vreo. I nakon crne čokolade, ja sam naravno morala malo da probam, jako je lepo, i dodajem i belu čokoladu. Ja sam dodala keks, malo sam onako kombinovala da to namestim sve kako bi trebalo. Potrebno je da se umoči taj keks u mleko kako bi omekšao, međutim ja sam ga prvo stavila da bih videla kako će to sve da stane. Vi možete preliti sa malo mleka, a možete i onako ručno vaditi keks po keksu, močiti pa vratiti na svoje mesto kao da su neke puzle. Tako da ono što ću ja da uradim jeste da ću prosto uzem malo da prelim s malo mleka. I keks se natopio sa mlekom, a sada ćemo da dodamo filove, ali vidjet ćete šta ćemo da stavimo između fila. Prvo ću da stavim ovaj čokoladni fil.
Kao što vidite, čokoladni sloj sam nanela i preko toga ću da stavim kroasane. Uzela sam kroasane sa punjenjem od vanile i punjenjem od čokolade, kako je bilo interesantnije, zapravo da budu isti ukusi kao i filovi koje sam ja pravila, tako da ću prosto da ih poslažem samo. Uzela sam veće, vi možete uzeti i one male, ali onda će vam trebati naravno mnogo više i kasnije na kraju kad se to bude seklo, nešto će biti ukusno, nego će baš dobro da izgleda. I na kraju preko toga dodajem filu od vanile, s obzirom da ovi kroasani nisu onako popunili čitav prostor, zato što je ovaj moj pleh malo veći. Malo će pasti na ovaj čokoladni fil, ali to nema nikakve veze, svakako će to lepo izgledati i bit će jednako ukusno. I poslednji sloj od bele čokolade, inače moj omiljene, ako volim belu čokoladu, je od gore. Preko toga, zapravo sad ću prvo da stavim u frižider da se to sve dobro ohladi, barem jedno 2-3 sata najmanje, a nakon toga ću da unutim slatku pavlku, da dodam šlag, da to malo ukrasim, pošto ipak rođendanska torta u pitanju. Tako da, kao što sam već rekla, stavljam sad to u frižider da se dobro ohladi. Meni je jako žao što Ivana i Nemanja neće probati tortu. Pa ne, ja sam probala dok si pravila one filove, da. Probali su filove, ali moram da vam kažem, zajedno. ali fil je najvažniji, jeste da unutra imaju oni kroasani i sve, ali filovi su najvažniji, ona je zaista koristila... Zapravo je torta samo od filova, nema ništa drugo. Da, tako da ja jesam u stvari tortu probala. Pošto je stavljala Milko i onu belgijsku čokoladu, stvarno su ti filovi specifičnog ukusa, baš je kvalitetna ona čokolada stavljala i odličan je ukus, eto. Sve za mog muža. Tako da, ne, stvarno, baš, mislim, ja sam već naravno probala da napravim tu tortu prethodno, da bih znala da li to može da se snima ili ne. I stvarno je super, tako da... Probajte je. Tako je, i ukoliko budete napravili, naravno pošaljite nam fotografije u inbox naše Facebook stranice. Mi ćemo onda to objaviti kako se to zove? U našoj sekciji, da, vaš kutak. I proverite umeđu vremenu šta to ima, Ivana, ti se to htjela da kažeš. Da, proverite, do tada proverite šta, dok ne snimimo nešto novo, proverite šta se dešava na našem sajtu Mogu ja to sama, a mi vas do tada ljubimo i pozdravljamo. Ćao! Meni je jako žao što Ivana i